Hit Radio, Hit FM. Ti si tako poseban, ne odoljiš sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, moja današnja gošća je Ena Popov. Jedna od najlepših na estradi i najzgodnijih. Divne noge i lepa stopala. Joj, Ena, pa čekaj. Prvo se kaže dobar dan. Dobar dan, dragi moji. E, tako, vidiš da možeš. Drago mi je što si mi danas ti u gostima. I meni je drago što ćemo se družiti. Volim da razgovaram sa tobom. Prelepo izgledaš, mnogo si lep. Au, koliko ti pričaš. Čekaj da ti objasnim. Ti si gost, ja sam voditelj. E pa meni je to drago da čuje. I meni, jer sada mogu konačno da te pitam da mi iskreno kažeš, jesi li samo sebi pre neki dan čestitala rođenje deteta? A da li znaš šta su svi ljudi komentarisali, ali ne mogu reći svi, ajde da ne generalizam. Ali većina? Pa znam, ali mi je glupo da sada kažem. Kako si se tako izblamirala? Ja se stvarno ne znam, nisam primetila to. E, pa primetili su mnogi. I već si nominovana za najblam ove godine. Meni je to divan kompliment. Stvarno, svašta jedna. Ti kao da uopšte ne razmišljaš. Naravno. Kako bi rekla Shakira, neću uopšte da razmišljam. Ja i dalje mislim da nije normalno da neko sam sebi čestita javno rođenje deteta. Ali dobro, nego, ili imaš nešto pametno da dodaš na ovu temu? Došli smo do samog kraja emisije. Pa to je ispod najpametnije. Hvala ti što si bila moj gost. A mi, dragi slušalci, se čujemo sutra. Ćao svima! Ti si tako poseban, ne odoljiš sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju.